Ovdje imam kilogram očišćenih i opranih šampinjona i sada ću ih iseckati. Ovako na listiće, ali ne mnogo tanke. Evo, isekla sam šampinjone i sada ću u wok sipati 3 do 4 supene kašike ulja. Dodajem i 50 grama putera. Uključujem šporet i sačekat ću da se puter istopi. Na zagrejano ulje i puter spuštam šampinjone. Sada ću sve pomešati i pržiti i mešati s vremena na vreme. Dok se šampinjoni prže, isjeći ću sitno jednu glavicu crnog luka. Isekla sam crni luk i sada ću iseckati 3 čena belog luka. Pršila sam šampinjone nekoliko minuta i ovo je moment sada kada dodajem crni luk i beli luk. Sve ću ovo promešati i pržiti dok šampinjoni ne budu gotovi. Sada ću dodati začine, dodat ću kašičicu soli, bibera po ukusu, ljute tucane paprike isto po ukusu. Pa ću sve ovo promešati. Evo, naši šampinjoni skoro pa su gotovi. Ostalo je sad samo još da iseckam malo svežeg peršuna. Šampinjoni su gotovi i ostaje samo da dodamo peršun. Promešat ću i poslužiti naš današnji ručak. I evo, naš ručak je gotov. Videli ste kako se izuzetno brzo i lako priprema. Poslužite uz vaš omiljeni prilog i salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!